U životu prepunom stresa, čovek se prilagođava potiskivanjem da bi preživeo, da bi mogao da izdrži dan i sve što on donosi. To nosi svoju cenu. Kada si previše zabrinut i okupiran nečim, neki drugi delovi ispaštaju. Nekada opuštanje i sreća u stresnim situacijama deluje kao izdaja sebe. Možda se zapitaš, ko sam ja da imam pravo da se radujem, kada još ništa nije završeno? Potiskivanje utiče na naše telo. Nije retkost da od prevelike brige čovek nema pažnju i da noćima ne može da spava. Briga može biti tolika da ga učini hronično iscrpljenim. Nekada je briga tolika da telo počne da popušta, samo da bi čovek mogao da odmori. To je način na koji organizam pokušava da nam kaže da smo preterali i da moramo da stanemo. Sve do samoga kraja. Edward Elric nije mislio na sebe. Primer gde to najlepše vidimo je u ljubavi, jer sve dok ono što ga muči nije bilo rešeno. On nije ni primećivao šta osjeća prema Vinri. Oni su bili bliski, ali ne na način koji traži ljubav. Tek kada je prestao da bude mučen svojim mislima i prošlošću, on dozvoljava sebi da bude srećan i živi punim plućima. Tek tada on vidi da je voli.